pomaže Bog, narode moj. Moj. Emisija Pomaže Bog, narode moj, na Bumbum radiju. Pričamo, pričamo o veri, naciji i tradiciji. Pravo slavlje ispunjava želje. O problemima i rešenjima, o duhovnoj baštini srpskog naroda, o moralnosti kao načinu življenja i bitisanja, o tradicionalnim vrednostima, o duhovnom zdravlju kao preduslovu fizičkog zdravlja. Živimo život kakav svedočimo. Naša vjera pravoslavna. Slušajte nas na Bumbum radiju svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Voditelji emisije Svetlana Bogdanović, Biljana Đurašković i Danijela Stevanović. Autor emisije Svetlana Bogdanović. Pomaže Bog, narode, narode moj. Pomaže Bog, dragi radio prijatelji, i dobrodošli u novo izdanje emisije Pomaže Bog, narode moj, koja je na talasima Bum Bum radija svakog radnog dana od 9.20 do 10 časova. Naravno, slušajte nas na FM 89,4 MHz širom sveta putem interneta www.bumbumradio.rs i na vašem Android telefonu ili tabletu potrebno je da u prodavnici, Play prodavnici, besplatno instalirate aplikaciju Bum Bum radija. Iz dan u dan smenjuju se naši dragi gosti i veoma značajne teme, a mi ih uvek najavljujemo sa posebnom pažnjom, posebno i kada najavljujemo jednu od humanitarnih organizacija koja je toliko toga učinila u proteklim vremenima i koja izaziva zaista poverenje, koja ima zvučno ime ili, kako ja volim da najavim, organizacije sa najlepšim imenom na svetu, Srbi za Srbe. I danas imamo čemu da pričamo i šta da najavimo, tako je danas sa nama Miloš Simović, član humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Miloše, pomaže Bog, dobrodošao. Bog pomogao, bolje vas našao, pozdrav za vas i sve slušalce Bum Bum radija. Zaista organizacije sa najlepšim imenom Srbi za Srbe i ono što treba da u svakome od nas počiva negde u našoj prirodi i našem biću, da budemo spremni na to da pomognemo jedni drugima, da se uputimo jedni na druge i da zaista razmišljamo o svom narodu na najbolji mogući način, na najlepši način. Upravo to pokazuje kako treba humanitarna organizacija Srbi za Srbe. Da kažemo na početku za naše slušalce, uvek ima onih novih koji možda nešto ne znaju, a važno i značajno i za ovu organizaciju, kako je nastala, kada je nastala, na kakvu inicijativu i naravno o nekim rezultatima koje smo do sada mogli da pratimo. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe nastala je 2005. godine. Osnovala je nekolicina prijatelja, ljudi koji su u tom momentu boravili prevashodno u dijaspori, tamo radili, školovali se i završavali, dakle formirali porodicu, bavili se nekim svojim poslovima. Jednostavno, moment kada je humanitarna organizacija Srbi za Srbe osnovana bio je onako dosta jedan za nas upozoravajući, iz prostog razloga što smo imali pred sobom onako jako jednu nepovoljnu statistiku i analitiku koja nas je pratila u tom momentu. Imali smo, dakle, jedan ružan trend i činjenicu da svake godine u zemlji Srbiji 30.000 ljudi više umre nego što se rodi. To je negde onako upalilo lampice kod naših tadašnjih prijatelja i saradnika koji su, do kojih da nije bilo, ni dan danas ove organizacije ne bi bilo, koji su preduzeli, dakle, u skladu sa ovom nepovoljnom informacijom koju sam upravo izneo, sve moguće mere, ne bi li dali neki doprinos da ovu jako, jako ružnu činjenicu kroz neki određeni broj godina pretvorimo u neki pozitivan bilans. Dakle, u tom momentu okruživali su nas, a i sada nije, da kažem, mnogo drugačije, okruživali su nas bela kuga i jedna jako, jako loša situacija za sve višedetne porodice u Srbiji i u regionu. Dakle, porodice sa petoro, šestoro i više dece, koje su inače naša ciljna grupa i kojima se bavimo svih 10 godina koliko postojimo, 2005. godine, kada smo mi se odlučili na ovaj korak osnivanja humanitarne organizacije, bile su prosto na marginama društva i jednostavno nije postojala ni jedna institucija, udruženje koje se isključivo bavilo ovom temom. Prosto to je nama negde dalo, ajde da kažemo, krila da uđemo u taj izazov i u tu borbu. U sve to smo ušli čistim srcem i željom da što više i što pre promenimo tu jako nepovoljnu situaciju i da tim porodicama koje su, ja bih rekao, heroji modernog doba u Srbiji pogotovo, pružimo koliko god je u našoj moći mogućnosti za boljim životom, za nekim, onako da kažemo, adekvatnim socijalnim uslovima i da njihovoj deci
prosto obezbedimo neka najosnovnija sredstva za život kroz raznorazne projekte koje smo svih ovih godina obavljali. Da, to je bila vaša negde početna ideja, pomoć višedetnim porodicama i onda se to proširilo prošle godine i na pomoć ugroženim porodicama u poplavama, obzirom da nas je zadesila velika katastrofa. Vi ste i u tim akcijama uzeli masovno zaista učešće, ali ste se takođe trudili da obratite pažnju prvenstveno na porodice koje su imale više dece. Tako je, svih ovih 10 godina koliko postoji humanitarna organizacija Srbi za Srbe, dakle, bavimo se isključivo višedetnim porodicama, dakle porodicama sa petoro, šestoro i više dece koje su socijalno ugrožene. Za sve ovo vreme koliko radimo, humanitarna organizacija Srbi za Srbe uspjela je da prikupi negde preko 1.150.000 evra donacija, zahvaljujući pre svega našim brojnim donatorima iz Srbije, kako Srbije, tako i dijaspore, i zahvaljujući samim tim i svim našim u međuvremenu registrovanim ograncima, kojih osim u Srbiji ima još pet, rekao bih, država, dakle u Republici Srpskoj, Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj i Sjedinjenim Američkim Državama. To su ljudi koji onako jedan dobar deo svog dana odvajaju i jedno svoje slobodno vreme, dakle posvećuju tome da okupe što veći broj Srba u dijaspori oko ove ideje koju mi sprovodimo svih ovih 10 godina. Dakle, negde u tom našem nazivu Srbi za Srbe najbolje se ogleda koncept našeg rada. Dakle, naša ideja je da što veći broj ljudi, što veći broj Srba širom sveta i Srbije prosto bude upoznat sa našim radom u nadi da će ih ova naša inicijativa inspirisati i nadahnuti da se oni takođe uključe i daju svoj doprinos u svemu ovome što mi radimo. Velika i nemerljiva pomoć je upravo u tim našim registrovanim ograncima širom sveta koji svojim predanim radom i aktivnostima sve više uspevaju da dođu do sve većeg broja ljudi u inostranstvu i da ih upravo animiraju kroz razne aktivnosti koje sprovode u zemljama u kojima borave, u kojima su organizovani. Ali prosto je, evo, rekao bih, za ovih 10 godina dosta se promenila situacija u zemlji, jednostavno dostupnost medija, društvene mreže po internetu, sama dostupnost informacija na internetu je negde uticalo na to da sve veći broj ljudi, naravno, ne treba izostaviti ni rad naš koji je bio zaista predan svih ovih 10 godina, ali opet i interesovanje ljudi na društvenim mrežama i na sajtu, na internetu generalno je bilo presudno i ono je doprinulo da sve veći broj ljudi sazna za nas, da nam se kroz vreme javi sa željom da se uključi, da pomogne, da opet kažem da neki svoj doprinos, i tako smo jednostavno došli u situaciju da danas imamo na svojoj zvaničnoj Facebook strani Srbi za Srbe preko 150.000 posetilaca, a da naš sajt www.srbizasrbe.org u prošloj godini, krajem prošle godine, beleži preko 8 miliona poseta. Što je zaista sjajno. Ovo je definitivno organizacija koja ujedinjuje Srbe u Srbiji i širom sveta. Ono što je novo i što mi želimo danas posebno da naglasimo, to je aktivacija novog humanitarnog broja. Da kažemo koji je to broj i da li je to vezano za sve mreže, šta očekujete od ove akcije i na koji način ćete medijski ispratiti ovo? Ono što je jedna jako lepa vez za naš ovaj dugogodišnji rad je to da smo 5. marta ove godine konačno uspeli uz veliku prethodnu petogodišnju kampanju da izlistvujemo sa najveća tri operatera, jedina tri mobilna operatera u Srbiji, humanitarni SMS broj 7763. Slanjem poruke na taj broj donira se i usmjerene 100 dinara na račun humanitarne organizacije Srbi za Srbe za konkretnu akciju Deca su naša budućnost. Dakle, koliko je veliki značaj tog humanitarnog SMS broja govori samo i činjenica da su se sva tri mobilna operatera u Srbiji odrekli svojih provizija i naknada po osnovu slanja SMS poruke na ovaj broj, tako da celokupan iznos od 100 dinara koji neko tom jednom SMS porukom nam uruči, preusmjeren je isključivo na račun humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Šta je još tu bitno da se napomene? Jako je bitno da se kaže da smo mi dobijenjem tog SMS broja, dakle 7763, konačno došli u situaciju da sprovodimo svoju davno zamišljenu ideju da jednostavno veliki broj ljudi uključimo da malim donacijama i malim nekim svakodnevnim doprinosima doprinesemo zajedno svi zajedničkim zalaganjem da imamo jedan redovan tok novčani priliv donacija kojima ćemo kasnije sprovoditi
sve svoje akcije. Dakle, nije potrebno da se previše napominje dodatno koliko polažemo na transparentnost u radu. Malo čas ste nas u najavi jako lepo taj segment spomenuli. Kao i svih prethodnih 10 godina i dan danas jako mnogo polažemo na transparentnost u našem radu. Dakle, prevashodno svako ko poseti naš sajt koji sam malo pre rekao, dakle srbizasrbe.org, može da se uveri u to da sve potrebne informacije o svim donacijama koje smo ikada primili od 2006. godine do današnjeg dana može pronaći upravo tamo u našoj arhivi. Dakle, bez obzira koje se godine to dogodilo, od 2006. pa na ovamo, kog dana, kog meseca i pod kojim imenom i prezimenom je neko uplatio određeni iznos novca, on to može bez ikakvog problema proveriti i pronaći u arhivi našeg sajta. Ono što je takođe jako bitno da se napomene, svakodnevno svi posetioci našeg sajta najbolje mogu da imaju uvid u stanje na našim računima koje mi svakodnevno ažuriramo. Dakle, tu su kako računi ogranka u Srbiji, organizacije u Srbiji, tako i svih naših zvanično registrovanih ogranaka širom sveta. Tako da i na taj način ljudi mogu da prate konkretno ono naš rad iz dana u dan i da se upoznaju sa time kako je stanje na našim računima. Ono što je treća stvar i na čemu takođe položemo jako mnogo pažnje, to su godišnji i mesečni izveštaji pomoću kojih mi svakodnevno komuniciramo sa našim donatorima, prijateljima organizacije, ljudima koji su spremni da se uključe u rad i koji su ikada imali bilo kakav doprinos u našem radu. Dakle, mi u tim mesečnim i godišnjim izveštajima sve naše aktivnosti u prethodnom periodu uredno objavljujemo i objavljujemo kako priliv novca koji smo u prethodnom periodu, da li to mesec ili godina, dobili, od koga smo taj novac dobili i na koji način su ta sredstva utrošena, u koje konkretno projekte i akcije, gde je, u kojim gradovima, mestima i kod kojih porodica ta pomoć završila. Isto tako će slučaj biti i sa humanitarnim SMS brojem. Dakle, krajem svakog meseca, kada mi budemo dobijali preseke od naših mobilnih operatera, mi ćemo naravno sve te informacije uredno objavljivati i deliti sa svim našim pratiocima, donatorima i prijateljima organizacije, tako da svi mogu neometano da prate i da vide koliki je tačno broj SMS poruka toko jednog meseca, godine poslat, koliko je to dalje sredstava za rad obezbedilo, šta smo mi od tog novca uradili i kako smo ga utrošili. Prosto želimo da stvorimo jedno dugoročno poverenje kod ljudi koje, ja se ovako da kažem, uvijek bojim, vrlo lako može da se poljulja ako čovjek prepusti neke stvari slučaju. E, mi upravo to ne želimo da prepustimo slučaju. Dakle, želimo da delujemo vrlo aktivno i vrlo otvoreno prema svim ljudima dobre volje koji žele da se uključu u naš rad i da pomognu na bilo koji način. Iako to možda ne mogu terenski da sprovedu zajedno sa nama, da obiđu porodicu ili sve, ovo je negde najefektniji način da nam ljudi pomognu i da jednostavno se ugrade u celu ovu priču koja je, ja bih rekao, slobodno zadužbinarska. I zaista smatram da u njoj treba da učestvuje kompletan srpski svako narod, gde god se on nalazio. Tako da najefektniji mogući način smo upravo za donaciju u martu mesecu i dobili i mi se tome jako radujemo i veliki broj naših aktivnosti u buduće biće usmeren upravo na kampanju i na nastojanje da što više ljudi dođe upozna uopšte broj 7763, da prosto shvati šta on znači, koja organizacija za toga stoji i šta oni, na koji način doprinose slanjem SMS poruke na taj broj. Da, tako je. Ovoga puta zaista imamo organizaciju gde možemo sa potpunim poverenjem da pristupimo. Moramo priznati da smo svedoci da su proteklim vremenima mnoge organizacije poljuljale poverenje naših sugrađana koji su razmišljali na način kada daju neki novac, da li on zaista ide tamo gde je potrebno i ko je pozvao upravo da mu je potrebna pomoć. Ovoga puta zaista nema sumnje, kanali novca, putevi novca su apsolutno, dakle, jasni i vidljivi i prosto je bilo potrebno da se pojavi da bismo ponovo povratili poverenje u takav način pomoći, jer svako može da izdvoji 100 dinara, a na većim količinama to je zaista značajna pomoć za nekoga ko nema osnovne uslove za život ili porodice koje imaju više dece, a možda nijednu platu u kući, i naše malo će njima zaista mnogo značiti pomoći. Upravo tako. Inače, rekao bih nešto malo i o samoj akciji Deca su naša budućnost, dakle, za koju su preusmjerena sva sredstva slanjem poruke na SMS broj 7763. Akcija Deca su naša budućnost je naša trajna akcija koju sprovodimo od prvog dana kad smo osnovani i do današnjeg dana, i to je akcija koju ćemo sprovoditi dugi niz godina, nadam se uspešno kao i do sada. Mi smo, dakle, kao što rekao malo pre,
uspeli da kroz tu akciju pomognemo preko 1400 porodica, višedetnih porodica, sa petoro, šestoro i više dece, što negde u konačnici znači da prema našoj evidenciji smo do sada za ovih 10 godina uspeli da pomognemo preko 6000 dece. Što je onako nama jedna informacija u svakom slučaju za ponos i veliki postrek i odgovornost u daljem radu. Generalno kažem, sam način pomoći porodicama kod nas je vrlo, vrlo pažljivo izrađen. Dakle, postoji čitav niz nekih osnovnih radnji koje obavljamo pre nego što određenu porodicu pomognemo. Pre toga je bitno da se naglasite, to slušalci takođe imaju informaciju, da prevashodno vršimo jedan kompletan obilazak sa ozbiljnim, detaljnim razgovorom sa porodicom koju želimo da pomognemo, prosto kao uvid u njihovo trenutno materijalno stanje, baš ovo o čemu ste malo čas govorili, dakle, da li je to porodica sa četvoro, petoro, šestoro, sedmoro, desetoro dece, namjerno potenciram na tim velikim brojima, jer verujte da smo kroz svojih 10 godina rada... Samo to može da vas spasi, da. Upravo veliki broj porodica sa tim jako velikim brojem dece smo pomogli i to su negde naše zaista prioriteti, jer prosto i narod, ljudi treba da shvate da su višedetne porodice u jednoj zdravoj državi nosilac društva. I oko njih bi trebalo da bude, da tako kažem, sve da se vrte, sve aktivnosti da se vrte. To su heroji modernog doba, zaista, prosto u ovoj oskudici sveopštoj, to su ljudi koji se odlučuju na jedan jako lepi plemenit potez, dakle, da prosto, pre svega očuvanje srpstva kroz brojnost jedne tako zdrave velike porodice. Da, je bitno i negovanje tradicionalne porodice. Tako je, onda je bitno da se napomene da ljudi obično imaju onako, skeptični su prema tim višedetnim porodicama, mi smo dolazili dosta puta u onako neke situacije dosta čudne, da ljudi kažu pa zašto ako imaju, ako već to je, i to je takođe dosta bitno da se osvrnemo na tu činjenicu. Ljudi kažu, nažalost nekad, pa zašto ako nemaju baš socijalne uslove kako treba, zašto prave toliko dece? To je jako ružno, znate, da se kaže, da se pomisli, obzirom da ljudi ne gledaju drugu stranu medalje, tako kažem, da su to porodice pre svega koje su jako zdrave i u svakom mogućem smislu zdrave, da su i deca solidarna. I koje poštuju Božiju zapovest, rađajte se i množite. Tako je, i to je takođe bitno da se napomene, ali pre svega i van tog duhovnog segmenta, ljudi koji samo onako razmišljaju direktno, da kažem, pa veći broj dece, više pomoći u kući, veći broj dece, više solidarnosti u kući, više ljubavi u kući, više nekog osjećaja jednih za druge u celoj toj priči. I to su one stvari upravo koje ljudi tako ne vide jer se ne bave ovim poslom, a mi negde u svom radu i obilasku tih porodica na terenu upravo tu stranu priče vidimo i njoj se zaista divimo. I svim tim porodicama kojima pomožemo, mi su isto vreme i divimo, jer zaista onako sa jednom velikom ljubavlju sve to rade, izdržavaju se, pomažu se, aktivni su u tome da sebi obezbede neko bolje sutra, i kad to čovjek vidi, jednostavno ne može da ostane ravnodušan da ne žele da pomogne. Dakle, počeo sam malo pre, u razgovoru sa svim tim porodicama, mi pokušamo da ustanovimo prosto u kakvom su oni stanju trenutno. Da li imaju jedno, dvoje, troje zaposlenih ili nemaju ni jedno, što opet je vrlo često slučaj. Jer ne zato što ljudi ne žele da rade, nisu vredni, opet da ne dođe neko u zabludu, nego prosto zato što znati sami da se danas dešavaju tehnološki viškovi, masovno otpuštanja, jednostavno ljudi ostaju bez posla gde god se okrenemo, znači oko nas ako pogledamo malo ozbiljnije, prosto to je neka tendencija koja nas prati zadnjih par godina. I javna tajna da neke profesije ne mogu da dođu do posla ukoliko određenu svotu novca ne plate u nekoj organizaciji, to je zaista javna tajna, a osobe, naravno porodice koje imaju više dece, jasno, imaju druge prioritete, hraniti decu, ne izdvojiti ta sredstva. Upravo tako, njima to ne može biti u fokusu, jer sva sredstva kojima raspolažu prosto žele da preusmere na svoju decu i na negde svoju neku dalju perspektivu. E dakle, kad mi vidimo kakva je tu situacija, koliko tu, da li su majka, otac, stariji brat, sestra ili neko treći zaposleni, pa kad vidimo koliko tu deca završava školu, koliko se njih školuje, na koji način, kako je tu situacija, da li su im obezbeđena sva adekvatna sredstva za to školovanje ili bilo šta drugo, onda pratimo prosto da vidimo i ako su to neke pasivni krajevi Srbije ili Republike Srpske, ili ako su to mesta gde prosto manje naseljena, manje mogućnosti za nekim dodatnim angažovanjem u društvu i šta ja znam, prosto pratimo onda i drugu stranu, dakle, gledamo da li ljudi imaju neku svoju zemlju,
da li nešto mogu da obrađuju, da li mogu nekim poslom da se bave. Prosto ideja je zašto razgovaramo, pa ne zato što smo mi sad neki ono da kažem policajci koji želimo da vidimo šta su i ko su ti ljudi, da ih mi nešto proveravamo, već prosto tražimo sve vreme kroz razgovor najbolji sa njima način najbolji da najadekvatniji, najdugoročniji način kako ćemo mi njima pomoći. Dakle, nije poenta dati novac, mi novac ne dajemo, nikad ne pomažemo. Jednom je sa time ne rešavaju neki problem. Tako je, naprotiv, čak se i produbljuju. Često puta smo bili svedoci, mi ne kroz našu organizaciju, jer to nismo sprovodili, ali smo bili i u društvu i ovako videli da jednostavno to preusmeravanje samog novca kratkoročno može da pomogne, ali dugoročno sigurno ne. Da. Miloše, napravit ćemo kratku pauzu samo za reklame, pa nastavljamo. Miloš Simović sa nama je danas iz organizacije Srbi za Srbe. Pričamo o akciji Deca su naša budućnost, dakle o pomoći višedetnim porodicama, i nastavit ćemo ono što smo započeli. Koliko je važno da vi obavite taj početni neki razgovor, to jest jednu vrstu upoznavanja sa njihovom situacijom, da biste na najbolji mogući način našli neko trajno rešenje za ove porodice, shodno tome šta rade, gde su, da li imaju posao ili ne. Nama je izuzetno važno iz više razloga, prevashodno radi samo kvaliteta pomoći koju upućujemo i koje prosleđujemo porodici. Važno nam je sa druge strane i radi toga da svi naši donatori i ljudi koji žele da nam pomognu na bilo koji način uvide ozbiljnost u pristupu rešavanja određenog problema u koji je višedetna porodica zapala. Dakle, i kad oni vide negde kompletan izveštaj našeg obilaska određenog dela zemlje, da li je to Srbija, Republika Srpska ili nebitno gde god da su, da kažem, da god je srpski narod u regionu, prosto kada vide naš izveštaj obilaska i onako ljudima to dodatno uliva poverenje. Pored svega ovoga o transparentnosti što smo malo čas spomenuli, i taj neki naš pristup u radu njima dodatno uliva poverenje da jednostavno mogu slobodno bez neke dodatne bojazni da nam uplaćuju novac, da doniraju na naše račune i da nam veruju. Dakle, koliko je bitno da obavimo kvalitetan razgovor i kvalitetan obilazak porodice, jako je bitno. Jako je bitno iz prostog razloga što, kažem, nikada ne pružamo isključivo materijalnu pomoć kroz novac, niti smatramo da je to dobro, već gledamo na koji način i naša pomoć bi bila najadekvatnija i na koji način bi ona dugoročno rešila probleme kod određene porodice. Dakle, ako porodica posjeduje zemlju za obrađivanje, gledat ćemo da nešto adekvatno u skladu sa tim i doniramo. Da li je to traktor, da li je to motokultivator, da li je to plastenik gde će oni kasnije gajiti neke kulture, biljne povrtarske razne ili nešto tog tipa, oruđe za rad, sredstva neka dodatna za rad. Znači, prosto jako vodimo računa o tome da vidimo da li i koliko će ta naša pomoć biti efektna. Da li su to možda kreveti na sprat za decu, da li je to neki obrazovni materijal kroz knjige, školski pribor i sve ostalo što je potrebno takođe deci. Da li je to neko pokućstvo, da li je to stoka, takođe je bitno da se pomene stočna hrana, domaće životinje, ukoliko porodice imaju uslov za uzgoj domaćih životinja, to je takođe nešto što vrlo rado se trudimo da im obezbedimo, jer na taj način kada oni dobiju bilo šta od tih domaćih životinja, da li je to, znači, krava, da li je to tele ili bilo šta drugo, na mnogo raznih načina dalje mogu da iskoriste i da upotrebe. Tako da celoj toj našoj priči oko donacija prvenstveno prethodi jedan ozbiljan razgovor, jedan ozbiljan obilazak i analiza toga kako da je porodici adekvatno da pomognemo. Da, kako se sve u ovo uklopio projekat Trojka iz bloka? Kako je krenula ta ideja? Projekat Trojka iz bloka je nešto što smo želeli ovako da pored svakodnevnih naših aktivnosti kojima se bavimo, malo i proširimo tu neku, da kažem, tu humanitarnu delatnost i da je primenimo i u samom sportu. Dakle, sportsko-humanitarni projekat Trojka iz bloka, dakle, predstavlja humanitarni turnir u šutiranju trojke. Zašto u šutiranju trojki? Pa upravo zato što je tu negde onako rivalstvo na nekoj granici zdravog razuma, da tako kažem. Dakle, mogu da učestvuju svi, i mlađi i stariji ljudi, i osobe i muškog i ženskog pola, i svi oni koji nisu profesionalni sportisti, dakle, ljudi koji su amateri, imaju dobru volju da se oprobaju šutu za 3 poena. Dakle, jedan onako takmičarski duh budimo, kažem, opet u granicama normale, i uporedo sa tim razvijamo i tu humanitarnu delatnost upravo kroz provođenje tog turnira. Od 2012. godine turnir postoji, prvi turnir Trojka iz bloka odigrao se, dakle, organizovanje u bloku 23 na Novom Beogradu, u
učilište osnovne škole Laza Kostić. Odatle i čitav koncept nosi naziv upravo Trojka iz bloka, negde u novobeogradskim blokovima i nastao. Četvrta sezona ove godine kako turnir organizujemo, ja bih rekao vrlo uspešno, jednom uzlaznom putanjom iz prostog razloga što je on beležio konstantno kroz sve 4 godine rast. Rast u smislu lokacija gde ga organizujemo. 2013. godine bili smo prisutni na 6 lokacija, 5 lokacija u Srbiji, u najvećim gradovima Srbije, dakle Novi Sad, Niš, Kragujevac, Subotica, Beograd, i 6. lokacija bio je Chicago. Inače, ovo je 3. sezona za redom kako organizujemo turnir u Chicago uz pomoć našeg zvanično registrovanog ogranka u SAD-u i Društva prijatelja Srba koji su okupljeni oko našeg zvanično registrovanog ogranka Srbe za Srbe u Chicago. 2014. godine, dakle prošle godine, porasli smo na nekih 14 lokacija, nekoliko njih u Beogradu, a ove godine već imamo zakazano preko 25 turnira u različitim gradovima, 10 turnira samo na teritoriji Beograda i okoline, a i još nekih 15 do 20 turnira širom Srbije, čak i ove godine premijerno u Republici Srpskoj, dakle u Banja Luci, i takođe imamo jako ozbiljne izglede da ćemo turnir organizovati i u Bijeljini. Za sada smo u pregovorima, mislim da će to jako brzo biti realizovano. Pomenuo bih posebno da je Trojka iz bloka naš sportsko-humanitarni projekat koji okuplja jako veliki broj javnih ličnosti, poznatih ličnosti sveta sporta, kulture, muzike, filma, koji nam za sve ove 4 godine su nam pružili onako jako veliku podršku, na čemu smo im beskrajno zahvalni, i dodatno su nas ovaj medijski afirmisali kroz taj svoj angažman u projektu Trojka iz bloka. Pomenuo bih samo nekoliko imena koji su do sada podržali projekat. Dakle, tu su svojevremeno najbolji rukometni bek sveta Nedeljko Jovanović, onda Dejan Tomašević, danas potpredsednik Košarkaškog saveza Srbije, nekada jedan od najboljih srpskih košarkaša, internacionalac, Ljuba Jovanović, rukometaš Partizana, Bojan Janić, kompletna odbojkaška reprezentacija Srbije, da sad ne pominjemo poimence. Zvanične podrške takođe imamo od Košarkaškog kluba Crvena zvezda, Košarkaškog kluba Partizan i Košarkaškog saveza Srbije, što onako posebno dodatno daje neku težinu celom tom projektu, znajući da iza nas stoje 3 najrelevantnije i najveće košarkaške organizacije u Srbiji. Konkretno ideja pokretanja projekta Trojka iz bloka je bila jako nepovoljni uslovi u kojima višedetne porodice žive, a odnosila se konkretno na te higijenske neke uslove u smislu kupatila, sanitarnog čvora, tih sredstava za higijenu i tako dalje. Dakle, u našem višegodišnjem radu obilazeći te porodice imali smo prilike da u nebrojeno mnogo slučajeva utvrdimo da prosto porodice u 21. veku sa 5, 6 i više dece nemaju kupatilo. Onako dosta šokantan jedan podatak koji nas pokrenuo takođe na razmišljanje, i došli smo do toga da jednostavno ovo je najkonkretniji, najbolji mogući način da kroz sportsko-humanitarni projekat Trojka iz bloka im obezbedimo upravo najosnovnije uslove za higijenu, dakle da im izgradimo ili opremimo kupatilo. Mada smo i svi u ove 4 godine imali jedan slučaj dogradnje kuća, dakle dograđena je kuća 11-članoj porodici u mestu Laćara kraj Sremske Mitrovice. 6 kupatila samo prošle godine izgrađeno konkretno od akcije Trojka iz bloka, 1.815.000 dinara obezbeđeno od tih 14 turnira, ali ono što je još onako bitnije i interesantnije, to je da je kroz naše turnire širom Srbije prodefilovalo preko 1500 učesnika, što je onako jako velika brojka, jako jedna lepa informacija. Dakle, sve veći broj ljudi mi kroz sport uključujemo, integrišemo u celu tu priču borbe za srpske višedetne porodice. Da, osetiti tu zajednicu i koliko je to važno i bitno kroz sportski duh priči svemu tome, s razlogom je izabrano, obzirom da su zaista bar poslednjih decenija, kad je reč o javnim ličnostima ili javnim profesijama, upravo sportisti ti koji su davali jedan model ponašanja kako treba razmišljati o drugima i koliko možemo pomoći drugima i koliko je potrebno da uključimo sve svoje resurse i da stavimo na raspolaganje upravo ljudima koji imaju tako malo, a u stvari baš malo i očekuju. Tako je, najčešći posetioci naših turnira Trojka iz bloka su upravo i ozbiljni profesionalni sportisti koji su jako ostvareni u svojim karijerama. Milenko Topić, takođe bitno da se napomene, selektor vaterpolo reprezentacije, Dejan Savić, Novica Veli Čković, naš poznati košarkaš, onda idemo dakle negde u svet muzike, umetnosti, Aca Celtic, frontman sastava Orthodox Health, gospodin Ramirez iz benda Feud, kompletna hip-hop srpska scena je uključena takođe, onako ozbiljan deo hip-hop srpske scene je uključen u rad naše organizacije. Dakle, posebno bih izdvojio sastave THC La Familia, Boška Čirkovića Škaba iz Beogradskog sindikata, koji nam onako nesebično
svaki svoj slobodan moment poklanja, ne bili promovisao upravo Trojku iz bloka. Sa njim smo nedavno baš pre nekoliko dana i snimili neke promotivne spotove kako za ovaj SMS broj 7763, tako i za sam projekat Trojka iz bloka koji ove godine četvrti put za redom sprovodimo. Rekla bih da je svakome kome je na duši i na srcu vera i nacija, ova vaša priča apsolutno pristupačna i jasna, otkud tako lako i dođete do javnih ličnosti koje su spremne da podrže sve ovo. Ja se nadam da je tako zaista i mi u to često verujemo i negde svojim svakodnevnim radom i upoznajući i susrećući nove ljude, pogotovo medijske ličnosti koje onako dosta oduševljeno posmatraju sve ovo što mi radimo, nama to daje jako veliku nadu da prosto ovo što mi radimo zaista nije uzaludno. Mislim, mi smo toga svesni samim tim što opet kad se negde ode i kaže da se prikupilo 1.150.000 evra pomoći, to zaista onako mora biti prosto svakome reprezentativno i mora da uliva jedno određeno barem poštovanje prema organizaciji, ako ne simpatiju za ono što mi radimo. Apsolutno. Na kraju našeg druženja, obzirom da je ovo sada vaša već jubilarna godina, 10 godina iza vas, koliko ste zadovoljni rezultatima, da li je uvijek išlo onako kako ste zamislili ili je prosto nekad situacija pokazala i dala neke nove ideje i neka nova usmerenja i proširila vidike baveći se upravo ovim humanitarnim radom, kako i šta dalje? Ono što je lično meni najbitnije, to je rekao bih da smo porasli za ovih 10 godina poprilično i da smo poprilično kao ljudi pre svega sazreli, što je takođe jako bitno kad čovjek sa strane se izdvoji iz cele ove priče i razmisli malo onome čime se bavi i šta radi. Naravno da je bilo uspona i padova i verovatno će ih još i biti, ali to je negde i prirodno i u čoveku. Međutim, mi zaista uz tu neku bratsku ljubav i slogu u ovome što radimo, uz to neko jedinstvo, stvarno uspešno prevazilazimo sve te izazove sa kojima se onako susrećemo i svakodnevno, rekao bih, i jednostavno samo zato što ono prosto motiv i ono što nas je sve okupilo je pomoć srpskim višedetnim porodicama na sve moguće načine i kroz sve moguće projekte koje sprovodimo. To je ono što nas izbližilo, to je ono što nas iskupilo, to je ono što nas pokreće i to je ono što ne smemo nikada zaboravimo ukoliko želimo da ova priča dugo dugo traje u srpskom narodu. Tako da sve ostale stvari vrlo rado i u momentu ostavljamo po strani kad se radi o ovome. A obzirom da smo svakodnevno u ovo uključeni, onda izazovi su tu, što kažu, da bi se prevazilazili. Mi ne odustajemo, idemo dalje napred i pozivamo i ostale ljude da nam se priključe kako u volonterskom radu, u nekoj saradnji na terenu, obilasku tih porodica. Sve naše donatore takođe da nas kontaktiraju, da dođu, da ako izraze želju da negde prosto s nama odu na teren, da obiđu neku porodicu, da to osete uživo, onako kako to izgleda kad pružite nekome pomoć i kako on prosto reaguje na sve to. Jednostavno, voleli bi da ljudi i toga postanu svesni, ukoliko naravno nisu, a veliki broj jeste zaista, onako, već se upoznao poprilično sa radom naše organizacije i onako slepo uz najbolju namjeru nam i veruje, što je nam posebno drago. Također pozivamo i sve ljude dobre volje i donatore da nam se priključe kroz, evo već rekao bih, nekoliko načina. Najjednostavniji, najefektniji, najefikasniji, oni koji iziskuju najmanje nekog slobodnog vremena i energija, a i novca, složit ćemo se svi. Apsolutno. SMS humanitarni broj 7763, prazna poruka ili bilo šta, može bilo kakav sadržaj da se ukuca, također će biti poslata poruka uspešno. Dakle, kroz projekat Trojka iz bloka, baveći se usput i sportom ili kroz neke druge projekte koje sprovodimo. Da, meni je uvijek drago da ste naši gosti, prvo zato što kad slušam vas i slušam vaše rezultate, jasno saznajem da ova Srbija ima budućnost. Naši slušalci ne mogu da vide, pošto nismo televizija, koliko ste vi mladi, a 10 godina je ove organizacije, dakle u kojim godinama ste počeli da se bavite ovim radom, sa kojom odgovornošću i ciljem. Dakle, ovo je nešto čime bi trebalo da se bave generacije vaših očeva, a vi radite i na takav način i dajete takve poruke pomoći drugome, Srbi za Srbe, budućnost su naša deca, pomozimo, dolazimo do svakog kome je pomoć potrebna. To je zaista ono što vaša mladost daje kao primer drugima za toliku pohvalu, da se zaista nadam da će mnogi da se ugledaju na vas, da se pridruže vašoj organizaciji ili jednostavno to kao pojedinci, ne moraju nekad ni organizovano da rade. Važno je da svako od nas ima svoj cilj, svoju misiju i da niko ne zaboravi da on nije u situaciji da pomogne. Svako može da izdvoji nešto i da 100 dinara, ali zaista svako. Tako je, pomažući sebi, zapravo čovjek pomaže, pomažući drugima, zapravo sebi. Čovjek pomaže i sebi. To, mi se i toga držimo, kao i naravno devize deca su naša budućnost, zaista smatramo i verujemo to da su deca naša budućnost i kao verujući ljudi, kao ljudi kojima prosto jednostavno deca su neko ko će nas naslediti, ko će sutra biti bolji od nas, ko će napraviti nešto za svoj narod i za svoju zemlju i jednostavno bitno je da im se u datnom trenutku obezbede svi mogući uslovi za to. Ono što je meni takođe posebno važno da napomenem slušalcima je da
na kraju krajeva dovoljno je i da nadahnemo ljude da počnu razmišljati na tu temu. I najbolji ovaj pokazatelj za to je posljednje dešavanje od prije bukvalno nekoliko dana. Jedan gospodin u Ostružnici je naime video kako smo pomogli tamo višedetnu porodicu Vulić i odlučio je da im ovaj kupi traktor i da se pridruži negdje toj našoj borbi. I ona, to je negdje nama bilo onako zaista jedna vest koja nas je oduševila, kao da smo lično mi ono taj traktor odgurali od Beograda do Ostružnice, jer dalo nam je snagu zaista, prvo da mi vjerujemo u to da se srpski narod budi, da se Srbija budi, da ima nade, da postoji još mnogo ljudi koji žele da pomažu, koji žele da se solidarišu sa drugima, koje ova svakodnevnica sumora nije progutala. Dakle, nisu im afiniteti i prioriteti samo da ono izguramo život od danas do sutra, već razmišljaju na mnogo širi, jedan ozbiljniji način. Eto, i to je negdje također, negdje, ja bih rekao, jedan plus dodatni u našem radu i posebno mi je drago zbog toga. Da se bavimo i drugima. Hvala ti puno, Miloše, što si bio naš gost. Još jednom podsjećamo slušalce na kraju. Broj 7763, pošaljite SMS, ovo važi za sve mobilne mreže. Cena poruke je 100 dinara, kompletan, dakle, prihod od ove SMS poruke ide organizaciji Srbi za Srbe, koja prosleđuje ta sredstva onima kojima je pomoć potrebna. Da je tako, uverili smo se svih ovih godina unazad i naravno uvek sve transparentno na njihovom sajtu, svako može da pogleda i da proveri. Hvala ti puno. Hvala vama još jednom na pozivu i pozdrav također još jedan put za sve slušalce Bum Bum Radija. Bio je ovo Miloš Simović, član humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Još jednom ponavljamo na kraju 7763, novi humanitarni SMS broj, zapamtite ga i učinilite u svakom danu po neko malo dobro delo, da bismo na kraju tog dana shvatili da nam nije bio uzaludan i da smo učinili ono što je bilo do nas.